Od ranih jutarnjih sati, popularni Moravski park bio je pun užurbanih ljudi, okolinom se je širio dobro poznati i prijatni miris pečenih crevaca i roštilja. Nisu manjkali ni kotlići sa pasuljem, paprikašom, ribljom čorbom. Krivci za ovu nadahnutu, gurmansku pa i folklornu atmosferu zasigurno su krivi ćuprijski crevari. Elem, iz svega napred izrečenog, može se zaključiti da crevarijada, šesta po redu, polako ali sigurno postaje ćuprijski brend. U prilog ovoj tvrdnji ide i činjenica da je današnja kulturno-turistička manifestacija prevazišla sva očekivanja jer su se na jednom mestu našle 28 ekipe veoma spretne u spremanju crevaca na žaru. Ako se tome pridoda i podatak da je prošlogodišnja crevarijada okupila tek 11 ekipa, onda je ovogodišnji broj ekipa najbolji dokaz da u jedra broda našeg grada konačno duvaju neki bolji jači vetrovi. Oko naše kamere u nekoliko narednih minuta preneće vam atmosferu koja je danas vladala među krošnjama i stablima drveća popularnog Moravskog parka. Današnju manifestaciju otvorio Ilija Paunović, zamenik predsednika opštine Ćuprija. Dobar dan, želim svima. Ćuprija je nekada bila poznata po organizaciji mnogobrojnih tradicionalnih manifestacija. Naš cilj je sada da Ćuprija postane još poznatija po organizaciji tih manifestacija, a među kojima u svakom slučaju značajno mesto zauzima organizacija Crevarijade. Činjenice koje govore o ozbiljnosti ovog našeg nastojanja da ojačamo ovu organizaciju, ove manifestacije, su te da smo prošle godine imali 11 takmičarskih ekipa na Crevarijadi, dok ove godine imamo 28. Nastojanje naše je da od naredne godine Crevarijada postane atraktivna ne samo Ćupričanima, već i građanima širom Srbije. Ovim želim da pozdravim sve takmičare, da im poželim uspešno takmičenje, da svim prisutnima poželim dobru zabavu i ovime otvaram šestu po redu Crevarijadu. Kako je priliči u ovakvim situacijama i na sličnim manifestacijama, svoje učešće uzeli su članovi kulturno-umetničkog društva Železničar, ali i njihovi gosti, folkloraši folklornih ansambala, Staklarac iz Paraćina i Senje iz Senja. Thank you.
Svako iz svog ugla komentarisao je ovogodišnju Trevarijadu sa više ili manje utisaka, ali ukupno gledano Ćuprečani su danas bili neobično složni, jednoglasni i jednodušni u oceni svega onog što je danas u Moravskom parku krasilo naš grad. Znači, Sremca samo ne treba se preperu, znači da se plaknu samo kroz vodu i da ostane onaj miris i to nema promašaja. Dovoljno soli i to je to. To je tajni sastojak? Da, i jednostavno mora da možeš da jedeš Sremca, ne možeš sad da zoveš. A ti si, kako vidim, gurman? Pa, nešto ne vidi na meni, nisam debel, ali volim da jedem Sremca baš, ola. A tvoji kolege? Znači kako, mi sad kad bi otkrivali tajne sastojke, mislim da bi nam onda ostali štandovi odneli pobedu, tako da sačuvat ćemo to za sebe. Kad budemo pobedili, onda ćemo da otkrijemo sve naše kulinarske tajne. Vi ste sigurni pobedu? Pa mi se nadamo sad, vidjet ćemo. Ako bude tajmičenje dovoljno regularno, mislim da ćemo da odnesemo prvo. Sigurno je samo da su Trevca odlična. E sad možda neko ima bolja, ali to je sad manje bitno. Da kad... Ali vi ste uzeli za sebe i svoje znanje. Naravno, uvijek. Kako vi komentarišete današnji događaj? Veoma, veoma mi prijatno u ovom sredini
i ovako da vreme dođe. Jel se sviđa ovo danas ovde? Pa mnogo mi se sviđa. Prvi put sam. Ranije nisam bio. Pričali su mi, nisam verovao, ali sad naravno. Niste se pokajali što ste došli? Molim? Niste se pokajali? Kako je pokajali? Da vas posla. To, unuk mi je tu prvi. Vidim, vi ste član ekipe, vidim nosite majicu. Nisam član ekipe. Ali navijate za ekipu? Da. Da li je neko od članova ekipe vaš sin možda? Ne, unuk. Znači, stigo je unuk da stremi i dari strevca? Da. Kada će Dara da proba? Važno. Frajle, malo trenutno, frajle, malo pažnje. Ajde, frajlo, kaži nam, šta vi to danas radite ovde? Vidimo, vaša ekipa je veoma jaka. Pečemo crevca. Ma ja vidim ovde pored crevca imaju što šta. Pravimo tortilje, ćevape, kobasice, sve u svemu lepo se družimo. Vidim, boga mi, dosta imamo na vašem štandu. Da. Dosta ljudi ima. Dosta ljudi, zato što je kod nas lepo, veselo i sve domaće. Imamo domaću rakiju, domaće vino, sve domaće proizvode. I ako imate domaću rakiju, vidim da i žene, pošto ovde je uglavnom ženska ekipa, ne manjka vam rakija. Pijete rakijicu za dobro zdravlje. Da. Aj, vidim, uniformisane ste, vidite ima cvet u kosi, pa lepe majice. Lepe. A pozadi? Evo, kamera snima. Te žene spremi na sve. Videli smo šta kaže koleginica, vidimo ona, okreće sredstvo najveće. Koleginica uvek okreće sredstvo. Šalim se. Zahvaljujem se organizatorima, zahvaljujem se predsedniku opštine. Prvi put smo ovde, mnogo nam je lepo i došli smo stvarno samo da se provedemo, ništa više. Znači, ne interesuje nas ni pobjeda, ništa, samo provod. Važno je učestvovati. Važno je učestvovati. I dobro se družiti. I dobro se družiti i provesti. Ima ovde, kako vidim, i malih degustatora. Da, doveli smo i dečicu i uživaju. U specifitetima moravskih frajli. Dak, vidimo i ovo su neke moravske frajle ovde. Evo je. Ova mala. To su dve moravske frajle. Da. Kaži, jesi ti moravska frajla? E, navijaš za moravske frajle? O, vidi se. A da li je ovaj moravska frajla muška? Muška, on ne priča, jeste. Muška moravska frajla. Kako se vama sviđa sve ovo? A šta ste rekli? Kako vam se sviđa sve ovo? Super, prelepo. Prošle godine nije bilo baš ovako, ali sada... I prošle godine, sad. Ali sada je baš pun pogodak. Naravno. Šta se najviše sviđa? Roštilj, nismo za crevca. Znači, vi ste više ovako gurmanluk. Da. Kako vi vidite ovaj događaj? Pa, super je što se ovako nešto održava u Ćupriji. Mi smo poznati po crevcima, tako da odlično. Sve u svemu... Ćuprijski brend. Baš tako. Žena spremna na sve. Naravno, uvek. Šta to danas je žena spremna sve sprema danas ovde? Ovde smo spremile danas, pored roštilja, imamo i domaće pite. Pravit ćemo i gulaš od crevca, što bi rekli. Imamo domaći sok od višanja i pravili smo sve ono što je domaće. Tačnije, devojke sa Morave neguju tradicionalnu kuhinju. Vidimo, mi imamo ovdje domaću rakiju. Jeste, imamo i domaću rakiju, imamo i domaće vino. Kao što rekoh, sve ono što je tradicionalno i domaće. Imamo i domaći hleb, tako da sve smo ručno mesile, pravile i žene spremne na sve. Kao što reče Ana u filmu, ja volim sve što je domaće. Može tako da se kaže. Ili kao što bi rekla pesma, ja sam žena na sve spremna, da li znaš. Bravo, pridružujemo se. Hvala. Evo, akcija je u toku. Šta se sprema? Crevca. Vidimo, to je neki poseban način? Specijalan. Znači, to je tajna koja će danas odlučiti. Evo ga, glavni majster. Glavni majstore, da vidimo kako vi doživljavate danas ovaj događaj ovde. Kao happening jedan veliki i to. A sastojak? Evo, sastojak crevca, omiljena crevca, izgore mi vatra. Hvataj. To ima neki poseban sastojak koji će danas doneti pobedu vašoj ekipi. Ima, znači sveža svinjska crevca i dobro društvo, ništa drugo. I muzika. A rakija? Ujutru samo, ne preko dana. A dok radite ne pijete? Pivce. Pivce za živce. Dobro, znači pratit ćemo vas do kraja, da vidimo kako će dalje odvijati. Pratite posle za jedno sat vremena, bit će spremilo sve. I nešto što tiče organizacije? Fenomenalno. Prvi put sam ovde, znači fenomenalno.
odlično sve. S vaše supruge, pa ona kaže ona će da pobediti. Neće da pobedi. Ja sam sredio crevca za moju ekipu i nisam odao tajnu. A nisi odao tajnu? A šta ako supruga dođe do te tajne? Crevar jada traje već 3 dana u kući. Tajne se nodaju, snimaju se fazoni, tako da smo, ja se nadam, sačuvali do kraja našu... Znači, u vašoj porci se gledalo preko nišana posljednja 3 dana? Da. I nije supruga uspjela onaj što kao ženske fore da pobedi da dođe do sastojka? Ne. Ne. Znači, očuvali se do kraja? Očuvali smo. Jedino što će biti zajedničko za 2 ekipe, to su tortilje na žaru i to nam je dogovor da podelimo. Vidimo da se ne peku samo crevca. Imamo crevca, sad je doručak. Prvo ide slaninica sa jajima i tortilje na žaru. Za ručak će biti gulaš juneći sa slaninicom i naravno crevca koja ostane od takmičenja. Što se organizacije tiče? Fantastično. Pohvale, ja sam prvi put ovde, žao mi je što nisam ranije učestvovao, ali ove godine smo osnovali ekipu, bajkeri smo Moravu i nadam se ćemo i sledeće godine biti ovde učesnici. Da, sledeće godine već imamo najavu. Puna podrška svim ljudima u gradu i opštini za dalje organizacije. Dobar potez, prethodnih godina što je bilo, nadam se će ove godine i na ring biti još bolje. I u cilju promovisanja našeg grada i naše kulturne ponude i turističke ponude. Gospodine, vidimo i vi na neki svoj način učestvujete u današnjem događaju. Kako komentarište sve što danas dešava u parku? Fantastično, došao sam da navijam za bajkere. Za bajkere, znači tu je neko od vaših? Apsolutno. Prvo, tu mi je sin, a kod moravskih frajli snajka. Sad smo čuli taj porodični rivalitet. Vidim da nije uspjela vaša snaja da dođe do sastojka tajnog. Ja sam neutralan. Neutralan tako, pa koristit ću podobnost i jedne i druge ekipe. Kako komentariš što je događa danas? Pa nešto fantastično koje treba da živi i dalje. Ovo postaje čubrski brend, može se reći. Pa u svakom slučaju. Evo, došli smo do ekipe MNM Glas. Da, izvolite. Kako napreduje pripremanje crevaca na jedan poseban način? Pa ekstra, znači mi smo zadovoljni kako je ovo sve, kako teče priprema. Borimo se za što veći plasman, ali... Velika je konkurencija, vidjet ćemo do kraja kako će da bude. Znači, to je veća konkurencija, interesantnije znači. Da, mi se ne bojimo konkurencije. Prošle godine smo za malo omanuli, ali ove godine se nadamo plasmanu. Među prva tri, ne tražimo mi nešto naj... Ono. Koliko smo mi obavešteni, vi imate tajni sastojak, nešto ćete spremiti na poseban način. Da, to se za moment takmičenja čuva. Čika Kole je to spremio, znači, bit će jedna moravska pletenica. Šta to praktično znači? Za pletenicu znaju svi, ali mi smo rekli da se to ipak zove moravska kika. Kika devojačka, koja je sastavljena od svinjskih i jagnječih trevca, posebno ispletenih i sa posebnim načinom paca u kojoj je bilo. A u osnovu, kad to ljudi budu probali, ja mislim da će to da zaživi. Ta bi kika trebalo faktički možda donese jedno od prvo 3 mesta. Pa sad ne borimo se za mesta, mada ako se lažemo, volimo da budemo, jer već učestvujemo, evo, još malo pa će da postavimo veterani, ali neka bude među prva tri pa je opet dovoljno. Jer mislimo da je nešto posebno. Na. Kako vi komentarišite događaj današnji? Za razliku od prethodnih godina, mislim da je ovo trenutno najbolje organizacija. Vidi se i po broju ekipa i po ljudi koji su uzeli učešće. Ove godine imamo prvi put i žene, što je lepo. Poseta je mnogo veća i ja se nadam da će ovo da zaživi i trebalo bi da zaživi. Da li je po vašem mišljenju ovo čubrski brend postao? Ekstra brend, znači ovo treba samo malo da se pojača putem, znači lokalna samouprava, ja mislim da će to da odradi na najbolji mogući način što može i da ovo postane, znači imamo i sada ekipe koje su došle sa strane, ali su prijavljene pod čubrskim imenom. Znači od sledeće godine imamo naše prijatelje koji su nam se javili sad, ali malo smo ih kasno obavestili. Znači sledeće godine će sigurno to biti, ja da kažem, bar u okviru Pomoravlja sigurno, ako ne u okviru cele Srbije. Znači pun pogodak za grad? Pun pogodak. Svaka čast lokalnoj samoupravi. Kako vi danas komentarišete ovaj događaj? Drago mi je što je ovo do sad najveći skup koji je organizovan ova
lokalna samouprava i što je ovo najveće do sad održana Srvarijada. Ovo je zaista postao ćuprijski brend. Nadam se da će mnogo šta da postane ćuprijski brend. I da će Ćuprija da bude poznata i da se vrati staroj slavi. Što se tiče ovakvih manifestacija, što se tiče atletike, sporta, kulture, nadam se i privrede, radi se na tome. Da se vratimo malo u današnjem događaju, šta ćete vi danas prvo probati? Pa normalno, Crevca, mi smo Crevari. Crevari, ima još nečega što vas ovde zanima? Zanimaju me ljudi, jer ljudi koji su došli da uveličaju ovaj skup i pokazali su da je Ćuprija slobodan grad. Evo sa nama jedan naš ćuprijski poeta, Bojem. Kako on iz svog ugla pesničkog vidi današnji događaj? Pa ovo je pravo zadovoljstvo za sve Ćuprijčane, a i šire. Ovo je centar Pomoravlja. Ćuprija je grad jednostavno okružen Jagodinom i Paraćinom, gde se sve tamo dešava negde na stranu, a ovde u Ćupriji ništa. Ovo je veliki potez opštine da jednostavno organizuje, ako ništa drugo, jednom u godini Crvarijadu. Ćupričani su poznati po Crvarijadu. Ćupričani su to i prepoznali i došli u velikom broju ove godine. Jeste, nadam se da će sledeći godin da bude još veći broj učesnika. Veliko je zadovoljstvo biti ovde. Šta ćete vi danas probati? Pa Crevca, naravno. Naravno, svako dobro. I sve snage. Šta je vaš današnji adut broj 1? Potez dana Zec. Zec na ražnju? Tako je. A Crevca? To je u Ekstedevu. Kako ih pripremate danas? Ima neki tajni sastojak ili je to nešto onako regularno? Tajna, sve je to tajna. Tajna ćupijske ekipe Didi. Ja vidim ovde i jednog juniora. Tako je. Zdravo, ja sam Dušan. I ako pomažeš ocu? Da. Čemu je tvoja pomoć? Pa donosim vodu, dajem Crevce i tako. A ćeš jesti? Hoću. Voliš Crevce? Da. Tata, pored sina, gde je drugi sin? Nešto ga ne vidim ovde. U putu. A otišao po tajni sastojak? Da, u putu je. Kako se sviđa organizacija? Nikad bolja. I najlepša do sada, koja je ikad bila. I daće Bog i do godine još bolja. Znači pun pogodak. Tako je. Drago mi je. Samo napred. Kako vi komentarišete današnji događaj? Ovo je prva liga za Ćuprije, brate. Ovo je, hvala Bogu, da se Ćuprija setila za nešto, da ovaj narod izađe ovde, da svima bude lepo, da nam da Bog i zdravlje svima, ljudima, i da se de ovde svaki put, i da mi krenemo negde napred. Akcija je u punom jeku. Ovo je specijalno za takmičenje, ova dva komada. Znači, posebnu pažnju obraćamo na ova dva komada, pošto to ide na tanjir za takmičenje. Pa je li se nešto razlikuje od ovih drugih strelaca? Pa ima neka tehnika malo posebna. Ali ne bismo je sad udavali? Normalno. Čemu se nadate danas? Pa najboljem. Ekipa i jaka, kako vidim. Prva tri mesta, jedno od to prva tri mesta. Skromno, zaista s vaše strane. Kako komentarišete današnji događaj? Izvanredno. Znači, ovo je da Ćupriju jedno stvarno neponovljiva stvar. Znači, trebalo bi češće biti ovakvih manifestacija. Da narod izađe da pokaže šta zna i ume i hoće i voli. Znači, nadamo se najboljem. Naravno. Hvala. Prijetno. Puno hvale pristizalo od strane žitelja našeg grada upućenih oznojenim Crevarima kojima toplota od roštilja i dim naprosto nisu mogli ništa. Vodio ih je neki unutrašnji kolovođa, takmičarski duh, ali i želje da se učestvuje, da se bude deo nečega o čemu će se godinama pričati u okviru čaršijskih priča i prepričavati na saukacijima ćuprijskim. Šesta je po redu, ali mislim da je najjača. Jeste, lepo je, fino, baš mi se sviđa, baš sam se oduševila. Ako nešto nam šta gradu treba? Pa nam našem gradu mnogo toga treba, ali ovako nešto, naravno. No, krenu na tim putem, tako kažemo, ovo će postati ćuprijski brend, očigledno. Da, nadam se, baš je lepo, sviđa mi se. Organizacija je odlična, sve mi se sviđa. Sam još nisam probala Crevca. To sam htjela pitati, od čega ćete početi danas? Nisam probala, ali probat ću. Još nije vreme ručka, još malo. Znači, nećete ih mimo ići? Ne, to vam posla. A vaši članovi porodice? Tu mi je suprug i on isto ima neki štand ovde blizu, a deca se nadam da će dođu do ručka. E, sad, da li ćete vi probati Crevca vaše supruga ili ćete tu iz neke, da kažemo, suprugne ekipe? Pa probat ćemo i Crevca moga supruga, a probat ćemo i još tu po preporuci, ne znam, nisam... Ćete biti objektivni, koja su bolja? Objektivna hoću, naravno.
Razmišljam, gledam se, ovde se pečeš nešto, pa razmišljam i to da probam, ne znam šta je ovo, jagnje, praz, da bit ću objektivna, kao i uvek. U svakom slučaju probajte i to jagnje. I jagnje, savjetujem. Jagnje, da. Ko može za današnji događaj da nam da bolje i realnije mišljenje nego, eto, čovjek koji baš nosi ime, odnosno nadimak Crevar? I da dopunim, čovjek koji je zajedno sa Ljubom Marićem pre 6 godina organizovao ovu manifestaciju. Evo, doživjeli smo i 6. po redu, s tim što se nadam da će da poprimi to još i karakter malo širi, mada se evo svakog dana je sve ta kao 6. je dobra, ali da verovatno od sledeće godine trebalo bi da se to podigne na državni nivo, kao što je Slaninijada u Kačarevu, kao što je Kobasarijada u Turiji, da se i mi znamo. Ja imam jednu viziju, ako može da se neki sete kad je prva organizovana bila, da ovo bude dan Ćupričana, dan Crevara. Meni nedostaju ovde Crevari od imena. Primer radi jedan Dragoslav Mihajlović, jedan Nika Belošević, jedna Daliborka Stojišić, jedan Milutin Stojković, Vera Nikolić, znači ljudi koji su od imena, koji gde god se nađu, bez obzira što nisu Ćupri, predstavljaju se mi smo Crevari, kao što Jagodinci su Ćurani, i ja bi ipak se na neki način ovoj mladoj garnituri sadašnjoj zahvalio na ovoj manifestaciji koja je stvarno poprimila jedan lep karakter, a da već od iduće godine sednemo svi zajedno da napravimo da to bude brend grada, da znači to bude praznik grada. Dosta je bilo tih, mislim, da ne kažem 13. oktobra i tako dalje, da ovo bude grad Crevara. Kako komentarište današnji događaj? Najbolji do sad. Po čemu ste to zaključili? Pogledajte koliko ima narodu u parku, pa ćete da vidite. To je nešto doživljaj za Ćupriju, grad. Organizacija? Izvanredna. Svime ste zadovoljni do sada? Svim, baš svim. I posetom i ljudi mnogo se prijavljaju dosta. Koliko ste vi učestvovali u ovom trenutku do sada? Jeste ispekli nego Crevce? Naravno, vidi se, vidi se. A šta ćete prvo probati? Pa Crevca. Znači, ovo je ćuprijski brend? Uvek još neki bi trebao da se uvede, makar pasavljada ili tako nešto slično. Znači, da se pojača? Naravno, naravno. A pa izuzetno za Ćupriju, nadamo se da će biti i više posetilaca idućih godina. Ove godine ima mnogo više ekipa nego prošle i ova tradicija, nadam se da će trajati. Zadovoljni ste organizacijom? Apsolutno. Vidim da ste vi mnogo lepo organizovali, ovde stiglo jedno jagnje. To je Ovan inače, pa to je naša organizacija, naša ulica Hajduk Veljkova, mi se lepo družimo, a i ukupna organizacija je okej. A ovaj Ovan završio samo na vaše stolu i će to moći neka protivnička ekipa da proba to govna? Svakom po zasluzi, vidjet ćemo kakvi će biti. A kakva su očekivanja što se tiče plasmana, pošto vidimo ovde i Crevca se okreću, naravno? A mi uvek idemo na prvo mesto. Pa makar bilo i prvo tri? Da, može, ali prvo. Šta kaže ovaj ovde glavni majstor? Za sad ništa, vidjet ćemo kasnije. Vidjet ćemo kasnije. Dokad su stigli u ovom trenutku? Do početka. Jel ta Crevca imaju neki poseban sastojak? Nemaju. Za sad nemaju, bit će kasnije. Znači, spremaju se i srce i duše? Da. Kako pričat ću pričanima? Vidjet ćemo. Punjena Crevca ljubavlju, to je lepo rečeno. Baš kako pričat ću pričanima. Kažu nije kapitena, ali vidim da je u akciji žena koja sprema Crevca. Ili bolje reći žene? Uvek. Kako komentarište danas događaj? Fenomenalno. Super. Vidim da ste vredni. Baš mi je drago što je ovako nešto se održalo. Da li ta Crevca imaju neki poseban sastojak? Nećemo da odajemo. Znači još je rano. Još. Što se plasmana tiče? Vidjet ćemo. Kako komentarište organizaciju? Evo, organizator je tu pa će da vam kaže. Kako organizator ocenjuje organizaciju? Odlično, odlično. Sve je pod kontrolom, super. Vidim, imate pomoć? Imamo. I za spremanje za jelo? Za spremanje za jelo, vidiš, da smo u velikom smo broju. Jeste nadate nekom boljem plasmanu? Ne, ovo je sad radi zezanja, opuštanje. Bez panike. Znači, sviđa se današnji događaj? Odlično. Vreme je super, odlično. Kako vi komentarište današnji događaj, sa obzirom da ne pripremate trenutno Crevca, nego vidim to je neki paprikaš? Crevca su na drugoj strani, a ovo je ovako uzvet ko voli pasulj, sa raznom kombinacijom slanina, kobasica, kolenica i to sve malo pojačano, ali dosta je ljudi da se zapamti ovaj dan. Znači, po tome da se zapamti ako ništa po ničemu drugom?
Pa mi ne, mi ćemo se radi pobjede, tu smo. Kod nas je sve gratis, pogledajte narod, šta je tu. Vidimo i za vas, imamo veliko društvo. Pa hvala Bogu. Kako komentarište današnji događaj? Pa to je udruženje zanatlija, šta više da kažemo. A događaj, današnji, svaka čast, u odnosu na prošle godine, 100% bolje. I u stvari, 8 puta bolje nego prošle godine. Možete nešto dodate? Pa nama je zadovoljstvo društvo na ovakvom manifestaciji, stvarno je baš je lepo. Evo, pitajte narod kako su zadovoljni, baš su zadovoljni. U najveću akciji? Da, naravno, uvek će da bude. Znači, organizatori TV Ćuprija je uvek u akciji. Kako smo se organizovali, to mi samo znamo. Pa, ali se takmičite? Naravno, takmičimo, učestvujemo u takmičenju. Pa sad koliko uspemo? Jel ta Strepca imaju neki posebno dražnih sastojak? Pa sad nemaju posebno kakva Strepca od uvek bila, tako je uvek dvoje. Kako je u kafanici servira, tako i kod nas isto. Naravno. Stari dobro srpski način. Naravno, pa na srpski način. Strepca, to je iznutrica koja se uvek poštovala i uvek se poštuje u tradiciji Srba. Posebno kod Ćupričana? Naravno, kod Ćupričana, Trevarijada, Strepca, Trevari. Kako? Jer prvo tradicija Ćuprije je Trevari. Zašto? Zato što se neki put Strepca bila, Strepca su bila uvek. To što oni porede, Ćurani i Džigerani, nema nikakve veze sa Trevarima. Znači, nema. Trevari su Trevari. Znači, od uvek i dan danas postoje. Organizacija? Organizacija je dobra, nema problema. Evo, tu smo nas, imamo naše kolege koji učestvujemo u tome i uvek će da, znači uvek će da učestvujemo. E sad, kako se to masovi, mi će da dalje će da vidimo, nije problem. Pije se, jede se, veselo je. Naravno, uvek, pa da, kako? Kako bi bilo drugačije? Sad da budemo tužni ovog dana, ne trebamo. Znači, danas je Sveta nedelja, treba da budemo veseli. I Trevarijada treba da bude vesela, ne da bude tužna. Znači, treba da bude, jer to je tradicija Ćuprije, tradicija, pored Morave, park, Moravski park, uvijek treba da bude ono što narod traži, Ćupričani. Zašto? Naravno, hvala. Vi ne pečete Strepca? Ne, to je zadužen kapiten za tako nešto. A vi ste zaduženi za pivo i sombrero? Za špricer. Za špricer, ali držite pivsku flašu? Pa moramo, nemamo čaše. Dobro, dođe i pivska flaša. Normalno, kako. U prirodi se treba snaći. Kapiten peče i jedete? Da, obavezno. Podjela posla. Neko mora da jede, neko mora da peče. Neko mora da radi, neko da odmara. Sasvim normalno. Što se tiče organizacije? Organizacija je ove godine stvarno odlična. Veliki broj ekipa, 27 ekipa je stvarno nešto što... Iduće godine se nadamo da će biti 47 ekipa. Znači, Ćupreski brend postaje, očigledno. Normalno da to priraste stvarno nešto što treba ovom gradu. Kako vidimo, i vi ste učesnici današnje Trevarijade, ali nekako iz pozadine, iz pote. Kako vam se sviđa ovaj događaj? Pa, jako lepa manifestacija, gde se sve izgubiše. Evo, glavni majstor kuhinje, čovjek u slamenom šeširu. Spremamo razne džakonije i tako. Da li će ovaj mladinac ovde da proba nešto od današnjih specialiteta? On je već probao, Mijate, jel da? Jesi probao? On je već... I kako ti se sviđa, kaži? Dobro. Šta ti se najviše sviđa, sine? Ćevapi? Da. Kako, šta vi misliš što se tiče samog događaja za grad? Šta to znači da u Ćupriju našu? Pa, jako lepa manifestacija, još jednom da kažem, šta znam, mislim, sve pohvale za organizaciju. Vidim, rekviziti su kod vas. Upravo tako, evo, završili smo, sad očekujemo žiri da dao ocenu, a mogu samo nešto da kažem, u Ćupriju ovoliko nije bilo ni gledalaca, ni publike, ni učesnika i hvala svima koji su ovo organizovali. Svaka čast. Plus. Vi danas ne pečete Strepca ovde, ali vidim da uživate. Pečemo Strepca. Evo, naš glavni kuvar, majstor. Borimo se. Nadate se nekom plasmanu? Pa naravno, mi se nadamo. Mi smo Ravnogorci, mi se nadamo. Da, pobedi, a ko će pobediti, vidjet ćemo. Pobeda nije uopšte bitno ovde, očigledno, važno je učestvovati. Naravno, naravno, lepo se družimo, bitno je druženje, da pokažemo naš pokret malo bliže ljudima i tako, čisto radi druženja. Kako se sviđa organizacija događaja? Ekstra je, stvarno. Imali smo piće besplatno, opština ne sve to poklonila, super je, stvarno. Ćuprijski brend će postati? Ja, naravno da hoće sve. Da se Ćuprija čuje po nečemu lepom? Da, tradicija definitivno staje za narednih 100 godina, sigurno. Vi niste glavni kuvar, očigledno.
ali ste učesnik ovog događaja. Ja sam šef službe kuvara ovde i očekujem ubedljivo prvo mesto. Ali mora da ćete postupiti po vašem receptu? Posle 70 godina očekujemo da čestiti pravoslavci jednom budu prvi u ovom našem divnom gradu. Akcija u punom jeku i naši bajkeri su uzeli učešće u ovoj akciji. Tako je. Borimo se da znači, pobedimo na ovom takmičenju. Nadamo se sledećeg godina da se još bolje organizujemo. Ali dobro, za početak... Da li je bitna pobeda uopšte u ovako lepo događaju? Učestvovanje, naravno. Naravno. Samo učestvovanje, znači druženje. Evo i mi tu smo sve potrudili da teramo i lepe mašine, da ljudi mogu da vide, da se upoznaju malo. Naši bajkeri učestvuju. Tako je, tako je, tako. Čubrski bajkeri učestvuju, kako oni ocenjuju ovaj događaj? Pa ja mislim da je ovo jedno stvarno, posle našeg motoskupa, jedno stvarno veliko lepo dešavanje u ovom gradu. Žalosno je što ih nema više, ali ako želi opština, ima našu podršku maksimalnu za sve što želi da napravi u ovom gradu. Što se tiče organizacije? Nemam reči. Nema da nema? Sve je savršeno, u najboljem redu. Čubrski brend? Pa da, može da se kaže tako. Može da se kaže. Znači, svaka im čast. Stvarno oduševljen sam. Prvi put smo ovde, mi smo motoklub koji postoji 3 godine, u Motoasocijaciji Srbije smo, znači ovu poruku ćemo da proširimo mnogo daleko. Nadam se i danas da nam dođu neki prijatelji malo iz inostranstva, Bugarske, Rumunije, Mađarske, koji su bili sad na reliju, znači kroz Srbiju. Vidjet ćemo, proširit ćemo ovu priču da dođe što više ljudi, da bude što lepše. Cijela ova priča da dobije internacionalni karakter. Tako je, tako, tako. Sve najbolje, prijatno. Kako vi ocenjujete današnji događaj? Ja mogu da kažem prvo i prvo, ovo je zahvalno od strane Ćuprije, lepo je, zahvaljujem se omladini, zahvaljujem se organizacijama, svima i neka bude tako uvek. Zahvaljujem televiziji, zahvaljujem građanima. Borit ćemo se od početka do kraja. Noći smo bili tu, do kraja, do zadnjeg čoveka. Bili smo na pripreme, Visinske, bili smo u Evropu, bili smo... Bićemo ih, pobedit ćemo. Kako ocenjujete događaj? Super, sve lepo, sve su dobri, drugari, prijatelji, sve ostalo. Pomoć i njima, i meni, i sve ostalo. Organizacija? Super, i opštine uprave, i sve ostalo. Nadamo se pobedi? Nadamo se, pobeda uvek treba. I čoveka, i za društvo, i za grad, kao grad. I grad, da se dalje družimo i da se množimo, i ništa više. Oko 13 časova došao je taj dugo i nestrpljenjem iščekivani trenutak. Ocenjivanje ovog jednog najvećih srpskih specijaliteta, na što su Ćupričani posebno ponosni, i proglašenje najboljih među jednakima od strane stručnog žirija. Taj nezahvalni zadatak, a opet sa druge strane i veliku čast da ocene čuvane srce na žaru, imali su Jova Minić, Predrag Stojadinović i predsjednik žirija Miloš Blagojević. Odlučili su da prvo mesto na ovogodišnjoj Trevarijadi uzme broj 27, a to su Moravske frajle Dragan Višić sa maksimalnim brojem bodova. Yeah!
Za pomoć i nesebičnu saradnju priznanje su dobili Dragan Nikolić, predsednik Skupštine opštine Ćuprija, Ilija Paunović, zamenik predsednika opštine. Naslov najboljeg aranžera iznetog specijaliteta pred stručni žiri dobila je kompanija Kokalo, odnosno Vojislav Nikolić, a za karikature oslikane na staklu motivi na suvenirima Cervarijade 2013. godine prigodnom nagradom počašćen je mlađani Đura Marić, učenik 7. razreda osnovne škole Đura Jakšić. Težak zadatak i moj žiri. O tim slatkim mukama razgovarali smo sa predsednikom žirija i iskusnim ugostiteljem Milošem Blagojevićem i članom žirija starim kulinarskim vukom u penziji Jovom Minićem. Za nas žiri zadatak nije bio uopšte težak jer smo sa najvišom ocenom sva trojica ocenili pobednički tanjer sa trevcima, znači apsolutno nismo imali problema. Problem bio između drugog i trećeg mesta pošto su bili slični broj bodova, znači pobednički tanjer je izuzetan, znači perfektan. Kako vi ocenjujete ovo danas? Pa mislim da je konkurencija bila veoma velika. Mnogi aranžmani su zasluživali svaku pažnju i bilo je veoma teško oceniti prvoga. Mislim da smo se do kraja je bilo neizvesno ko će da bude pobednik, ali ipak su prvi aranžman je bio najbolji. I na samom kraju, kao šlag na torti, razgovarali smo sa pobednicama 6. Cervarijade 2013. godine Moravskim frajlama. Oštra konkurencija, ali mi se čini da je nagrada ipak otišla u prave ruke danas. Šta da kažem, ja od samog početka pričam da je ovaj štand mirisao na pobedu. I mislim da tako i jeste. Devojke su se potrudile maksimalno, spremale, bile nasmejane, ovako slatke sa cvetom u kosi i do godine ćemo se boriti i odbranit ćemo prvo mesto. Ja sam žena na sve spremna. Stih koji je danas dugo odjekivao i orio se Moravskim parkom dolazio iz grla presrećnih mladih žena. Ono što im se danas desilo, pamtit će do kraja života. A nama, njihovim sugrađanima, ostaje da se nadamo da će sledeća, sedma po redu Cervarijada, izaći iz okvira našeg grada, da će postati jedan od brendova naše zemlje, a ne bi bilo preterano kada bismo poželjeli da cela ova svojevrsno kulturno-turistička manifestacija dobije međunarodni karakter na kulturnoj mapi Balkana i Evrope. Uživajte bar još nekoliko minuta u malim, ali ne manje bitnim detaljima sa današnjeg dešavanja za pamćenje. Telo me majka da se ženi, već danima, a da stvari ide, hoće da ima. Daj šta daš, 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 daj šta daš,